Nemanja Petrov je prvo timac Radničkog, međutim za ovu utakmicu dogovor dva trenera. Petrov će se vratiti svoje generaciji i sutra igrati protiv Zvezde. Naravno da je cilj svakog mladog igrača da dođe do prvog tima, da. Ali povratak i igra u podmatku za tebe pretpostavljam znači dosta. Pa da, veoma mi znači, ipak je ovo kvalitetna Liga Srbije, jedna od najjačih liga uopšte u Srbiji, u omladinska liga. I naravno mi se znamo, ja se znam sa ovim igračima, uigrani smo dosta, tako da idemo na Zvezdu da pobedimo. Upravo to je sad moje pitanje, ti se vraćaš kao neko ko treba da pomogne, atmosfera je dobra, drugovi su te dobro primili i šta da očekujemo sutra, veliku borbu? Pa naravno velika borba i nadam se da će nas publika podržati maksimalno jer bit će nam veoma potrebno. Ovo je prilika ne samo za ekipu, već i za vas da pokažete pojedinačne vrednosti. Pa da, upravo to. Ipak u ovoj kvalitetnoj ligi ima puno menadžera, puno ljudi koji mogu da pomognu ako hoće. Tako da imamo šanse da napravimo jednu karijeru veoma dobro. Dobro, neka se srećemo, očekujemo pobedu. Šta da poručimo? Pa naravno, pobedu, idemo na pobedu.